Наша današнја емисија открива још нешто. Један од предзнака судњег дана били су лудило и збуњеност. И знате, пророк је говорио о томе да судњи дан неће доћи све док се збуњеност не рашири. Људи су га питали што је то, а он им је одговорио, то је убојство, кажу. И онако се већ боримо против погана, а он је рекао, не, то је нешто сасвим друго, јер ће доћи време када ће се људи почети меđусобно убијати. Почеће убијати своје сусједе, братиће, родбину. I upitaše proroka, hoćemo li mi uopće biti pri zdravom razumu? A on je rekao da će ljudi tog vremena, kada se to bude događalo, većinom biti lišeni upravo razuma. I tek sada svađaš svu težinu problema i onoga o čemu je prorok Muhammed govorio. I znate, on je govorio o još jednom znaku sudnjeg dana. Da sudnji dan neće doći sve dok ne dođe vrijeme kada ubojica neće znati zbog čega je ubio čovjeka, a ubijeni neće znati zbog čega je umro. I obojica, nažalost, završavaju u paklu. I naša današnja emisija odlično demonstrira i pokazuje prave uzroke onoga što se događa i da su ti uzroci povezani na ovaj ili onaj način, recimo tako, s onim što se događa s globalnim klimatskim promjenama. Opet dolazimo do uzroka koji u osnovi izazivaju cikličnost i tako dalje. Naravno. I koliko god su odbacivali tu cikličnost, sada su o njoj počeli govoriti. Dugo smo se borili, objašnjavali, priznali su. Prisjetimo se opet kako su nam se nedavno rugali i kakva je agresija nastala jer smo istupili protiv CO2. Jer smo rekli, oprostite, da je danas glupo odbaciti ugljikovodike i nuklearnu energiju. S obzirom na sve promjene, ekstremne promjene klimatskih uvjeta, ekonomskih i sve ostalo. Ostalom, to je naš svijet. Oprostite, prijatelji. On je kao jaje. On je tako ujednačeno koncentriran da je dovoljna mala rupica i sve se mijenja. Sve se gubi, život nestaje. A ta rupica se sada pojavljuje. I život nam je stvarno u opasnosti. Ali mi to ni ne shvaćamo. Još uvijek nešto dijelimo, još uvijek se bavimo tko zna čime. Politiku danas zapravo ne možete gledati bez suza. Čini mi se da su jako dugo proboravili u veoma oslabljenom elektromagnetnom polju. Zar nije tako? Niskog intenziteta, da. Ako je Igore Mihajloviću, rekli ste i da je bilo mnogo ljudi koji su platili blaćenje i koliko je novca potrošeno na blaćenje koji su govorili da CO2 nije uzrok. Zar nije tako? U ostalom, rekli smo što će sve biti, a sada oni sami govore. Pa to je jednostavno... To je pa... Ne, navikli smo na to, vjerujte, prijatelji. Oni koji znaju, znaju. I vama su puno puta dozlogrdili ti plaćeni rapsodi, jednostavno idioti. Od ljudi koji, znate, ne vide dalje od svog trbuha. Egoisti. Ali sada se to tiče svih. Danas, kao što sam rekao, ljudi su... Toliko zatrpani, toliko im je mozak ispran od strane masovnih medija, da ne vide dalje od svog nosa. Jer oni nemaju pojma što se stvarno događa u svijetu, koliko su ozbiljni problemi s klimom i svi ostalim. A sad smo i tu temu pokrenuli, ostalom sve što kažemo, kažemo javno, zar nije tako? Tako je. Znate, istina je tako okrutna i točno ste danas rekli da je to vrlo teška tema. Da, teško je o tome govoriti, svijet želi govoriti o dobrom, nekako to izbjeći, razumiješ? Iskreno, žao mi je ljudi. Jednostavno mi je žao ljudi. Razumijem, govorim, ali... Jednostavno treba imati puno hrabrosti prihvatiti istinu i vidjeti je, jer svijet se naravno skriva, želi pričati o dobrim stvarima. Za tu istinu su uvijek kažnjavali. Uvijek su se smijali, a zanimljivo je da kad vam govore laži, vi im plješćete, glasate za njih, za te lažove. Što više lažu, više ih podržavate,
Ali kad ljudi govore istinu, ne doživljavate ih, je li tako? Prorok Muhammed je govorio da će doći vremena kada će riječi lažova biti prihvaćene kao istina i obrnuto, da će ljudi koji govore istinu biti optuženi za laž i da ljudi neće vjerovati onima koji govore istinu nego lažovima. Zato je on bio prorok. Zato je bio najveći ljudi.